check this out. Y'all ready to party out there? We made, we paved, and we done. Kurce, ogledam, kadne za mi začitam. Uđi, mala. Ti kitu, hoćeš? Može, a? Dođi da vidiš, ovoliki mi je. A, pa dobro. Da znaš, mnogo mi je dug. Samo stoj, može li to tvoja pička da podese? A, može. Gdje ćemo? O, pa prvo sedi. Hoćeš malo zguza? Au, čekaj. Ej, Muto! Dolazi ovamo, brzo. O, jebem ti šta si jeo. Serem ti se učera. Izvinite, šta nam... Ne doneseš med, Joras! Hoćeš nešto da mezneš? A, ne znam... Akitu? Akitu može, može! Samo da ga pripremim! A, baš bi ti popušila! O, da, da, da! Hoću jučmar! A, to će malo da te boli, osim... Misliš čmar? Pa da, mnogo će da te boli. Osim ako ga ne zamastimo. Pa naravno da hoćemo. Ako imaš šuljevi, bit će mnogo bolje nego da tebem u pičku. I da znaš ti, kurac ćeš osjetiti i u grlu. Čime mašiš karu? Sa čistom gušćom masti. Joj, veliki ti Stojko. Nemoj ništa da se plašiš, baš ću nežno da te karam. Brati Smuda, a? Niko, mogu prvo ja? Pa ko se pa ti? Malo je cugno, Kad smo već kod toga i meni bi dobro došlo jedno pivo. Vopi sada! Aj po gajbu! Urodić jeftirije! Slatko malo! Muda! Nemoj da ti dovedem džukjela u tize da ta tvoja ćelava muda! Bo bo bo! Ma jebalo ti nisi sad tvoje džukjela ti jasno! Jebec zribu do glanavnice bez pao, a ti da jebem! O kurec! Ma idem sad da ti jebem džukjelu, a ti jasno! Džukjelu da jebeš, a? Ma vuci guzicu u rodić i kupi MB pivo domaće, naše, s krava margarin i bim voda. On je lud, pije bez vodu. Iš! Dobro, ode budala. Šta sam onog... Ooo, kure za tebe, a? U mog strica 8 kobasica. Kebina pesma. Da, kebina, kebina. 7 prži, 8 strina drži. Nego jesi se ti oprala? Oprala. Odlično, da krenemo. Imam problem. Da kakav problem? Kurac mi je masan, seks će biti slasan. Ja imam situ.